Došlo je vreme za rasiđivanje. Ovo su jedine 3 biljke koje su preživele. Ova 2 su hercegovački raštan, a ovo je kelj pupčar. I ovde sam izvadila fisalis. Moj savjet za sve baštovane je da ne sade fisalis i paradajz zajedno, jer su iz istog roda, pretpostavljam, što ima isto seme i isti plod. Ovaj paradajz je zahvatilo plamenjača, sklonila sam svo lišće i sada dozrevaju plodovi. Kada budu svi dozreli, njih berem, ovo čupam napolje i na njihovo mesto će rasti raštan.